I evo, kao što vidite, ove 2022. godine počela je žetva pšenice. Nažalost, ovdje na ovoj parceli kod čoveka je dosta divljeg ovsa, ali kombajneri su već krenuli s radom i kažu da je ove godine cena kombajniranja negdje oko 20.000 dinara ili 150-160 evra. Vidjet ćemo kako će to da izgleda. A što se tiče cene pšenice, za sada niko još ništa ne govori definitivnu cenu. Kreće se tu nešto od 30 i nešto dinara, pa vidjet ćemo kako će to na kraju da izgleda. Ono što stručnjaci kažu da je potrebno pre žetve izmeriti vlagu pšenice i onda krenuti u žetvu, posebno za veće količine gdje se vrše. Dakle, treba izmeriti vlagu i ukoliko je vlaga optimalna, onda može i da se skladišti ili da se predaje. Ukoliko je vlaga prevelika, izvan nekih normalnih parametara, onda to nije za vršu. Eto toliko, ovdje je Žika, kombajner iz Bobova, dobro poznat vama, sa svojim Zmajem 133 radi, pa neka bude srećna žetva i srećna sezona. Inače, što se tiče prinosa, kažu da ove godine prinosi će biti mnogo manji jer je pšenica ostala gladna, jednostavno nije prihranjena u kapacitetu u kome je trebala da bude prihranjena, a ono što je također doprinelo i manjim prinosima jeste i suša u vremenu kada je pšenici bila najpotrebnija kiša, nije bilo u tom vremenu i dakle zbog suše pšenica je i tu podbacila. Dakle, jedan uslov koji je bio neophodan jeste i prihranjivanje, ono osnovno prihranjivanje, zatim ono sljedeće koje sledi u urea ili kan, to je dosta smanjeno na mnogim parcelama i također ono što sam rekao jeste suša koja je bila prisutna kada je pšenici najpotrebnija vlaga bila, kiša tada je nije bilo i dosta zrna u klasovima su odbačeni. Kažu ljudi koji imaju pšenice da je ove godine rod prepolovljen, negde možda i više nego prepolovljen, negde manje, ali u svakom slučaju rod pšenice ove godine, zbog toga što je pšenica ostala gladna, je smanjen. E sada, ovdje je domaćin koji je već počeo da vrše. Dobar dan. Dobar dan. Kažite mi, šta kažete vi, ove godine čini mi se bit će manji rod pšenice? 20-30%, da nije 50%. Da nije 50%? Da, 20-30 sigurno. Dosta je uticala cena đubriva, dosta je uticala vlaga koje nije bilo, nije bilo kiše, jel tako? Pa to je to. Dakle, sada vidimo ovdje kod tebe ima dosta ovog divljeg ovsa, ti si uradio sve što si mogao od sebe, međutim godina je takva. Kaži mi, šta planiraš, jel da predaš ili za... Ne, za stoku, ko će da dam pošto, zašto ovo? Za stoku! Znači, cena je nikakva, kažu za sad... Ne. Ne, nikakva, neću da ga dam ja džabe. Znači, manje si seo i možeš i da radiš njim šta god hoćeš. Za stoku, ja i ovako meljam za svinje, za stoku. Znači, nešto za svinje, nešto, a bit će nešto i da se probere za meljavu ukoliko bude potrebno, jer ma da. Mlin prebere, jel tako? Da. Mlin ima svoja sita i mlin to može da prebere, malo se nešto istrijeriše. Ne, ali mnogo uzimaju, oni i ovako uzimaju 30 kila. Šta kaže cena kombajniranja, jel znaš cenu kombajniranja ove godine? Ne znam, koliko kaže komšija, toliko je... Evo, najavljuju negde 20.000 dinara, negde 150 evra, negde 160 evra, u svakom slučaju, komšijski. Da. Da, toliko cene su podigli, 160 evra. Šta kaže, šta kažeš ti, skupa je žetva ove godine? Šta? Skupa žetva ove godine. Pa ona je skupa, normalno, prema gorivu je skupa, normalno da je skupa, ali... Ali koliko je 210, 212 je dizel? Da. S obzirom da je rod slab, da je cena goriva skupa, ove godine poljoprivrednicima neka bude Bog na pomoći. Pa, to je to, to je. Evo, Žika, majster Žika, sa svojim Zmajem, da ga malo usmijemo. Bravo, žive, samo napred. Ne predaje se čovjek u 70 i nekoj godini, nema stajanja. Dakle, čovjek 70 i neku godinu radi sa kombajnom, ne smeta mu prašina, ne smeta mu vrućina, a dok imate neke
mlade ljude koji u ovo vreme spavaju. Tako da, poruka svima, rad mora. Šta kažeš, naš kombajn Zmaj? Vidi koliko je star onda, vidi koliko je dog u čvrku. Znači, star, ali tera stari, nema problema. Pa ne, on ga čuva, ne, nema, ne star. Idemo napolje, on ga čuva, ga paže, ga sve. Ništa on uradio sad, ove, melje ove, slaba. Sečku, sečku ima. Eto tako, dragi slušalci, dragi gledalci, prijatelji, zabeležili smo mi još jedan početak žetve u našem kraju, a gospodin koji je ispred mene je prvi koji u ovom polju počeo da vrše svoju pšenicu, pa čestitamo, neke sa srećom. Hvala. Ja sam te još prošle nedelje bilo još bolji nego sad. Nego oni kažu da je zeleno, zeleno, zeleno. Znači... Prošle nedelje bilo bolji nego sad. Vidjet ćemo na kraju. Neka je sa srećom.